Pratite razglednice. Novosadska publika večeras će premijerno pogledati film Nedelja, svedočanstvo o životu čuvenog pevača narodne muzike Džeja Ramadanovskog. Kroz autentičnu priču o prijateljstvu i uspehu biće prikazano njegovo detinjstvo, muzički počeci i vreme u kojem je živeo. Premijera je zakazana za 20 časova u bioskopu Arena, gde je naša ekipa i naša novinarka Katarina Mišić. Katarina, da li je ostalo još karata za film? Ana, ostala je još karata za projekcije u 22 časa. Još uvek nema gužve u bioskopu, ali svakako čeka se dolazak autorske i glumačke ekipe koja će pozdraviti novosadsku publiku, ali do tada razgovarat ćemo sa rediteljem filma Nemanjom Ćeraničem. Gospodine Ćeraniću, dobroveče i hvala vam što govorite za razglednice. Dobroveče, dobroveče. Dakle, publika večeras svakako će gledati priču o Džeju Ramadanovskom, ali i nešto mnogo više od toga. Šta to gledamo? Gledamo film, pošto je Džejev život bio jako opširan, mi smo se trudili da spakujemo taj njegov život u jedan filmski oblik, u jedne tačke koje su zapravo gradile jednu dramsku strukturu koja je poprilično zanimljiva. Pratimo Džeja na ulici kao klinca, pratimo ga kako je završavao u domu, kako je upoznao svoju prvu ljubav i takođe na koji način su njegovi drugari i njegov ulazak u šibicare uticali da on posle to, da to postane zapravo refleksija u njegovim pesmama gde će započeti njegovu karijeru. Zapravo, početak njegove karijere je sam kraj filma. Burna životna priča i s tim u vezi, koliko je bilo izazovno pronaći glumca koji će na pravi način dočarati Džejev lik? Mi smo 6 meseci, čini mi se, tražili glumca koji će da igra Džeja. Bio je casting, naravno, i za profesionalne glumce, bio je casting i za Turčike sa romskom pozadinom, ali smo na kraju shvatili da to mora da bude neko ko dolazi iz Beograda, pogotovo sa Dorćola, zato što Dorćol ima taj specifičan sleng i način izražavanja i način života. Probali su glumci na Turčici iz Makedonije, takođe sa romskom pozadinom, probali su neki profesionalni glumci koje ne bi sada imenujem, ali na kraju se ispostavilo da je Husein Ali zvani Husa, koga svi znamo iz grupe Beat Street, neko kome je najviše legla ta uloga, što po energiji, što po tome da je on dolazi iz takve jedne pozadine. Samim tim bio je profesionalni igrač, bio je profesionalni pevač i jako je to sve povezano sa Džejom. Ono što je interesantno je da je Husa 92. još bio jedan od igrača na Džejom koncertu. Spomenuli ste i Dorćol. Svakako film jeste hronika jednog specifičnog vremena. Kolika je pažnja posvećena upravo tim detaljima? Radili smo baš duboka istraživanja s ljudima koji su ga poznavali. To su njegovi prijatelji sa Dorćola. Bilo ih je preko 5-6 koji su pričali sa nama. Stefan Bošković, scenarista, i ja smo pokušali da napravimo strukturu unutar tog filma da sadrži taj duh vremena koji je postojao 80-ih na Dorćolu. I nekako sad pogledajući se ove vizure, oni su nekako iskreno živjeli, iskreno se družili, iskreno su osjećali tu muziku koju je Džej stvarao i nekako je to sve, mi sad sa ove tačke gledišta dosta delo nekako nostalgično, kao da to je vreme koje više ne postoji. S tim u vezi, koliko je radnja bazirana na istinitim događajima? Film je poprilično ispoštovao fakte i ono što su oni nama ispričali, ja bih rekao nekih 85%, s tim da je naravno moralo da postoji. Znamo kroz Džejev intervju da je pričao o toj takozvanoj beloj ženi koju on želeo da ima u svojim filmu, tako da mi smo, slušajući te Džejev intervjue, uspeli da ubrizgamo i taj deo i te linije priče, njegovo prvo zaljubljivanje i ta fascinacija belom ženom. Ko čini autorsku i glumačku ekipu? Autorsku ekipu, znači Stefan Bošković je pisao scenario, koreditelj ovog filma je Miloš Radunović, producent je Vladan Anđelković, a što se tiče glumačke podele, tu su naravno Husein Alijević, Stefan Vukić, Aleksej Bjelogrlić, Marko Janketić, Milica Janevska, sad možda sam nekog zaboravio, Stojiša Oljačić, Maša Đorđević, Ana Pindović,
Eto, praštajte ako sam nekog zaboravio. I kažete nam samo kratko, kakve su bile reakcije beogradske publike? Oni su imali priliku sinoć prvi da pogledaju ovaj film. Jako je bilo izazovno, pogotovo sa beogradskom publikom. Mislim da su utisci jako pozitivni. I dalje nisam svestan, jako je sve brzo se desilo i prošlo. Tako da sad očekujemo da film krene u distribuciju. Evo, večeras smo u Novom Sadu. Jedva čekam da čujem utiske, ali mislim da će se ljudima dopasti. Mislim da će ljudi dobiti jedan potpuno drugačiji film, onakav kakav nisu očekivali. Verujemo da hoće. Hvala puno. Nema na čemu. Hvala vama. Poštovani gledalci, dakle, film o životu Džeja Ramadanovskog pogledajte od 20 časova u Bioskopu Arena Cineplex. Naravno, ako ste unapred ugrabili karte, a ako niste, još uvek ima mesta na projekcijama u 22 sata. Studio. Divno, verujemo, vest koja raduje mnoge. Hvala Katarina. Naša Katarina Mišić javila se uživo iz Novog Sada.